е нова управна зграда градска топлане у Пироту и могу со задоволство да кажем да ќе се до 30 септември, значи до крајот на месеца извршити званична примопредаја измеѓу изводјача радова приватног преузеќа Златко Јовановиќ и градска топлане. Примопредаја, значи у складу со потписаним уговором. Е сада хочу да кажем да вредност ове зграде е по потписаном уговору 14.400.000 динара без ПДВ и да су ово завршни радови кои видите на комплетном унутрашњем и спољашњем овој опремање ове зграде. Ово е еден велики, да кажем, подухват топлане, затоа што велики подухват, затоа што се ово све финансира и сопствени средства. Значи, и конечно нема кредита, добијате на едно место све службе. На едно место добијамо све стручне службе ќе бити овде лоцирани, а да подсетим, сада тренутно се налазимо на две локации у граду што се тиче стручни служби. У улици Српских владара на една локација и друга локација е улици Лава Толстоја. Така да ќе значи на едно место имати све стручне службе ради боље комуникације, боље сарадње, боље организација рада и самим тим бољем послувању у том делу што се тиче стручни служби. Верувам да и самим проектом све регулисано да и само преселење, пре свега мислим на електронску опрему, рачунаре, све то буде на еден едноставан начин инсталирано поново у новој згради. Па видите овако, након примопредаје нове управне зграде, следи фаза преселење. Е, сада тоа е еден сасвим другачи посу односу на ово. Значи ми морамо да у едном примереном року преселимо нашу канцеларијску опрему, онда рачунарску опрему и све оно што иде уз то, така да после преселење документације, нормално, и након тога, значи, можемо да кажемо да су створени услови да се званично уселимо у ову нову управну зграду и да се отпочне са нормалним радом. Што се тиче, да кажем, електроинсталација, телефони и тако далје, то све, значи, до крај месеца ќе бити изрегулисано, така да апсолутно добит ќе се еден пристојан пословни комфор за, кажем, пословање свих стручни служби. И тоа е битно да топлана први пут сад во своја историја добија овакав еден објекат кој е логички наслонен, односно, у продолжетку производне хале, Енергане Сењак, где се, значи, производи топлотна енергија и тоа е најлогичнија да све тоа буде у том комплексу. Не само због зграде, веќе и због тога што ќе тек од ове године први пут, дакле у историји рада топлане, бити забележено да ќе и грејење бити из једног центра. Практично, дакле, ви ове године имате две јако важне ствари. Грејење целокупног града се обавља одавде из Енергане Сењак, а и ту су ваше пословне просторије. Каде веќе говоримо о грејењу, неопходне радње у техничком погледу, о томе смо разговарали раније, су у току. Каде реч о мазуту? Е, сад видите. Да кренемо сада на саму производњу и дистрибуцију топлот енергије. Управна зграда је управна зграда, а сада да се пребацимо, слажен се, на саму производњу и дистрибуцију топлот енергије, која ќе званично кренути 15. октобра по одлуци о условиме начину снабдевање топлотен енергијом. У току овог лета ми сме имали, главни активности су били на гашењу котларнице АТП. То значи, морали смо да урадимо нови магистрални топлод у дужину 400 метара из програма КФЕ фаза 4, значи из кредита Немачка развојне банке, вредност е 173.000 евра по подписаном уговору. Изводјач е био Штрабак, фирма Штрабак из Аустрија. Далје морали смо да, тоа е из кредитног аранжмана, а и собствени средства, ишли смо набавку и уградњу нових 7 автоматски топлотни постаница. Вредност радо е 9.900.000 динара без ПДВ по подписаном уговору. Далје подписали смо уговор и изведени радови на приклучним топловодима кои прате те постанице. Вредност радо е близу 3 милиона по подписаном уговору и пребацили смо зонску постаницу са локације Солитера, бивше, да кажем, котларнице Солитер, у АТП, да би еден дел населја се грео преко те зонске постаници. Така да се ради о позамашним средствима, о позамашним радовима и специфично да тоа више фирми се обавиле,
preko postupka javne nabavke, tako da sada sve do 1. oktobra, znači, je to, da kažem, u završnoj fazi. Ostaje sada da se u toku narednih nedelju dana izvrši ispitivanje na pritisak, da se vidi da li je sve to, da li je ceo sistem u funkcionalnom stanju. Ako ima negde da se pokaže da ima neko curenje i tako dalje, onda će se intervenisati, ali sa tim ispitivanjem, govorimo o naselju ATP, mi bi, znači, stvorili nove uslove da se kotlarnica ATP definitivno ugasi, a grenje ide odavde iz energane Senjak. I sada još jedna stvar, gde su postavljene automatske toplotne postanice, krenut će se sa merenjem obračunom i naplatom potrošku, što je mnogo pravednije kada je po kilovat satu, no što je po metru kvadratnom. Tamo kažem gde su i za vas kao preduzeća i same za korisnike. Koliko se potroši, toliko će se platiti. Svako može da kalkuliše, doduše sada na nivou zgrade, ali u svakom slučaju automatske toplotne postanice rade na principu senzora i one regulišu da li je, ako je minus 5, onda je drugi režim rada. Ako je plus 5, primjer, onda je drugi režim rada. Ako starih postanica, regulacije nije bilo. Da li je plus 5, da li je minus 5, ona isto radila. Znači, apsolutno jedan modern, savremen sistem, a ne samo jedna puka zamena neke opreme. I se može da kažemo oko mazuta, verujem da za start imate dovoljne količine. Evo, mi smo tu... I da je to pitanje uopšte rešeno, kako to već nalaže i kako to radite svake sezone. Ovde, znači, sada mazutara, koja ima kapacitet do 500 tona i u ovom momentu mi imamo 250 tona mazuta koje je lagerovano u mazutaru. Ostaje da kupimo još 100 tona, znači do 350, da bismo stvorili maksimalne zalihe. Ne optimalne, nego maksimalne zalihe, zato što je do 350 tona preporuka da se maksimalno može lagerovati mazut. Šta to znači u prevodu za naše korisnike? Do 200 tona treba da utrošimo iskustveno gledano u oktobru mesecu, misleći na probni rad, eventualno ako bude zahlađenje da se to prevede u celodnevni rad, dalje od 15. oktobra se kreće u redovan rad, do 200 tona. A ova razlika od 150 tona koja će biti lagerovana, ona će biti dovoljna za deo novembra meseca, tako da apsolutno oko energenta i početka grejne sezone bespredmetno je pričati.